Ohohoho, bratine moje, evo javljam se iz budućnosti, halo, i odlučio sam da vam postavim jedno pitanje odmah na početku ovog videa. Ko odgovori tačno, dobit će srce na komentar, a ono glasi, dobro me slušajte, životan. Ma bježi majmune, mislim, ovo sam ja, razumiješ, ništa vi. Uglavnom, slušajte pitanje, šta se dobija od Blazeroda i 3 cobblestone-a? Halo, halo, ja mislim da realno nije teško pitanje i da svaki prosječan Minecraft igrač može da odgovori. Ko je tačno odgovorio? Odgovorio je, a ja moram da bježim, aj vidimo se. Danas igramo Minecrafta, braćo moja, ali prije nego što i počnemo, vi obavezno lajkujte ovaj video, znači idemo 20.000 lajkova, da li možemo 20.000 lajkova, znači na ovom videu, ja znam da možemo, tako da udrite taj lajk, udrite taj subscribe i upalite to zvonce, šta drugo da vam kažem. Idemo na 350.000 subscribera, buraz moj, do kraja sedmice, znam da mi to možemo, tako da ono, samo jako, samo hrabro, paze ovo, buraz moj, trenutno se nalazim u svom Minecraft svijetu, znači privatno Minecraft svijetu, i dočekalo me nešto nevjerovatno. Pazi ovo, sad se vi pitate šta je to nevjerovatno. E pa burazeru moj, to ti je ni manje ni više nego jedan chest. Kakve veze ima ovaj chest? E pa ima tako što ja ga nisam ostavio, razumiješ, ovdje. Znači on je pao s neba bukvalno i u njemu se nalazi jedna knjiga, buraz moj, u njemu se nalazi jedna knjiga i opet je neki ludi challenge u pitanju. Znači sad ćete sve da vidite. Pazi ovo, znači ima knjiga, ona, razumiješ, piše pročitaj, ja otvorim knjigu da pročitam, kaže ako umriješ pretvaraš se u zombija. Čuj, ako umrijem pretvaram se u zombija, ba pa jel on mene zajebavaju, šta je problem? E sad, znači sve što ja moram da uradim kako bi zapravo vidio da li ovo radi ili ne radi, moram umrijeti, znači moram umrijeti, moram se ubiti, buraz moj, a ubijanje, pa znate kako, to neće biti težak problem, razumiješ, barem za mene, znači halo, skočim svoje planine jedno 10 puta, tačnije s ovog brda i to je tu. Pa idemo sad, 1, opa dobar, 2, opa dobar, ajmo dalje, 3, dobar, ajmo još jedan skok, 4, to je tu, umro sam, braz moj, umro sam i mislim da je se upravo stvorio zombi. Znači halo, zombi Šone, stani, evo ga, halo majmune, majmune jedan, pa vidi ti njeg. Pa braćo, to sam ja, buraz moj. Halo, joj, stani, hoće li on sad meni ništa? Znači, joj, vidi konja, udara se on. Ma vidi majmuna, udara se, nemoj mene udarat majmune, ona jedan je. Ja sam zapravo ti, tačnije ti zapravo ja. Hajde ovako da izađemo iz ove vode, buraz moj, da vidimo hoće li se zapalit, pošto je dan, razumiješ, a zombi, kao što i sami znate, ne mogu da živi ovaj preko dana, ali izgleda da je ovaj moj fenomen, znači živje, ne gori, buraz moj, vidi udara me. Pa debola, halo, ja mislim da mi budemo prijatelji, marš majmune, vidi budali, vidi da moga ne udar, braću moja, koliko udara, pa ubit će me, bolan, ubit će me, znači, halo, ubit će me zombi. Moj zombi. I šta ćemo sad nas dvojice? Vidi, on čest otvara. Vidi budali. Halo bolan, zatvor čest. Majmune, zatvor čest. A konja majko moja mila, pa nek sam i ovo vidio. Ljudi moji, lajkujte ovaj video ukoliko još uvijek niste. Znači, pazi ovo. E, a šta bi se desilo ukoliko ja njeg pustim da on mene ubije? Ajde, pustit ćemo kada me ubije. Ajde. Op, ubio me. Jao, ljudi, jeste vidjeli ovo? Još jedan zombi je se stvorio, nemojte sad, braćo, halo, de... Budite mirni, bolan, budite mirni, halo, bolan, pa neću ja vama ništa, da, vidi budala, majko moja mila, čekaj, čovječe, da vidi imam li šta za njih ovde, pa nemam, majmuni, jedu, vidi budala, ma, vidi... Vidi konja, morat ću ubiti svoj skin, braćo moja. Morat ću ubiti svoj skin, nije zajeban, vidi onaj otvor, a nije ovaj. Vidi, bježi, hajmo, tako, bježi, nemoj, bježite vi sad, vidi budala. O, bježi majmune onaj jedan, bježi konju onaj jedan, vidiš ti ovo. Znači, kad ih udarim, buraz moj, jednom ili dva puta, razumiješ, on shvate ko je gazda, što se kaže, i odmah se okrinu i odu. Ali, pazi, ovo ja sam vidio, tačnije, čuo sam da postoji način da ja nekako pripitomim ove svoje zombije, razumiješ, sad da vidiš kako. Znači, laganice, buraz moj, halo, zombi, od vam, buraz moj, dođu vam, hop, eto ga. Vidi ga, čuj što podriguje, čuj. Halo, buraz, dođu vam, majmune, hoš me sad udarat,
A neće sad, pa ja bolam, pa što neka dresiru? Bolje rečeno, ja ispade sam sebe da sam dresiru. Ja tačno nisam normalan, znači ja tačno nisam normalan, buraz moj, ali jebi ga šta je, tu je vidio ovi budali. Marš majmune, dođi ti vam, halo, halo, ha, oj, ovaj neće, braćo moje, mogu bi, stani. Pa neće ovaj mene ni da udara, aman da je ovaj već pripitomljen. Znači, šta sam ja sad uradio ko nije shvatio, znači bukvalno sam uspio da pripitomim zombi Šoneta. Znači, zombi Šoneta, buraz moj, i sad smo mi, razumiješ, prijatelji, kontaš, on sad mene brani, pazi ovu, znači sve ćete da vidite malo kasnije. Također, sad ću ja njih probat da, razumiješ, ono, spremim ovo, ono, da im dam armor i mačeve. Sad ćete da vidite, i tu je brutalna stvar. Ovdje imam za jednog zombi armor, od vam. Ambola, halo, halo, vidi, vidi, udaraju se. Vidi, majmuna, maj, hoće li se to žopat životat? Hajmo, hajmo, potuste se, vidi, vidi, majke, tjubi ga, bravo, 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 Šabane, dođi sad vam, znači, evo ti ovo, halo, ošuzit, halo, majmune. U, braćo moje, ovaj je poludio totalno, drži ovo, vidi ga što se oblači, aha, vidi što se oblači, a jesam ga spremio, pa šta ti je bilo, pa nemoj sumljati u mene, znači čekaj, evo ti ovo, halo, eto ti i to, i evo ti sehra jedna da ima, znači za svaki slučaj. A konja, majko, moja mila, ja njemu dam sehru, on meni vrati, drži to kod sebe, bolan, ajde. Vid majmuna, neće da uzme zbog ovog što već drži u ruci, a budale, odo ja let spavat, nadam se da će ovaj biti živ kad se ja probudim, buraz moj. Dobro jutro, novi dan je tu i ovaj zombi se bukvalno nije pomjerio nigdje. Halo majmune, ona jedan, osuzit, sad ću ga ubit, braćo moj, aha, počeo se pomjera, znači, halo, nema zajebancije sa mnom, šta mu ovo ide iz glavi, ma vidi ovo majke. Upravo sam došao na ideju da se ubijem jedno 5 puta za redom, buraz moj, što znači da bi se spunalo oko 5 zombija, razumiješ, znači mojih zombija, i bukvalno da vidimo šta će ovaj moj zombi, razumiješ, već pripitomljeni da uradi tim zombijima, pošto će oni zombi da me napadaju, da me ubijaju, ovo ono, znači da vidimo da li će ovaj mene brat da odbrani. Nadam se da ste shvatili, ukoliko niste, znači sad ste sve da shvatite. Bratine moje, ubio sam se 2 puta i stvorila se 2 zombija. Znači 2 zombi, ali pazite ovo, znači ovaj zombi moj nije normalan, ovaj pripitomljeni, a ovi me napadaju, razumiješ? Znači čudne stvari se dešavaju, ja ne znam šta njih dvojica radi. Tačnije šta ovaj moj radi, halo, majmune, brani me, bolan, au, pa moram ja, halo, moram skontat drugi način, znači, ajde, od vam, tu, da vidimo sad. Pa vidiš ti, ovaj me brani, braćo moja, pa ovaj me brani, bolan. Ko će koga prije da ubije, znači ganjaju se, okej, to je, jel ovo moj? Da li je ovo moj? Jest, pa ja, ovaj meni neće ništa. E, a gdje je ovaj što sam ga prvo pripitomio, dođesti vam da ja tebe lično ubijem? Znači, dođesti vam, ničemu ti meni nije isposlužio, moj borazeru. Halo, Tyson, od vam, konjino jedna, dođi vam, evo ti ovo, znači to je, nek to bude i kod tebe. Ma, vraćaj se, bolan, uzmi ovo kad ti kažem, joj, ajoj, majko, moja mila. Sljedeću stvar koju želim da testiram jeste to, znači šta ako ja, tačnije, razumiješ, sačekam da padne noć i da pustim da me mobovi napadaju, znači da li će ovaj mene brat da brani? Dobro, brani me od mojih zombi skinova, međutim da li će me braniti od pravih zombija i od pravih, na primjer, skeletona, creepera, ovog onog, razumiješ, to ćemo tek da vidimo. Noć je pala, braću moje, i creeper me ganja, halo, zombi, pomaži, ode ti moj brat, vidi neće njemu ništa, bolan, halo konjino, bolan, pa pomaži, nemoj biti toliki papak, a majko moja mila, a ljudi moji, pa ovo nema nigdje, ajoj, stvorili se zombi i napadaju me, vidi ovog majmuna, pa pomaži majmune, ajoj budali, pa ja aman njemu džaba dao armor. E, dođi vam sad, konjuždara ona jedna. Halo, ti mene braniti ili nećeš, vidi budale? Ma, nema od ovog mog zombija ništa, braćo moja, znači nema, gotovo je, ne, dobro je, živ sam. Zastekao sam se na sigurno, što se kaže, braćo moja, ovdje ćemo da stanemo, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, i to je to, veliki pozdrav, želim te, vidimo se, čujemo uskoro, poj!